dvoje tebe da pitam, da li postoji neko, da li ti nekoga poznaješ ko bolje poznaje ptički svet od tebe? Prvo da kažem dobro veče svima, da vas pozdravim i da vam poželim svako dobro. I hvala vam što ste došli na ovo druženje. Nešto sam na televiziji načuo da je od 5 sati počela noć druženja sa knjigom. Sa knjigom, da. I evo mi dajemo neki na svoj doprinos druženja sa knjigom. I nekako voleo bih da se za trenutak vratite u svoje detinjstvo, da ga opet u svojim mislima doživite. Mislim da će, ako ne ovo veče, ono bar neko naknadno čitanje ove knjige u tome da vam pomogu. Prvo lepo što imamo, znači, u publici i mlade, znači one kojima je knjiga pre svega namenjena. Tako se kreće. Ja samo da vam kažem, kada sam bio u četvrtom razredu, imao sam svoju biblioteku koja je brojala desetak knjiga koje sam dobio. Pa sam ja napravio spisak tih knjiga i ne znam nekakve kartončiće i izigravao bibliotekara. Davao sam našoj deci, držao to desetak dana i onda tražio da mi bio je jedan dečkić, dosta loš djak, aj manje više što je loš, nego jednostavno nije teo da odgovara. I ja jednostavno napravim nekakav, ajde, što si je, šta li je, i kažem, jel znaš šta su zvezde? Crvene zvezde, recimo, ili Partizana. Znam, reci. I on to izrecituje, ispričam, ne pogrešim. Dakle, ja zaključim da zna ono što ga interesuje. Možda ga ne interesuje to što ja njemu govorim, ruski jezik i tako dalje. Pa sam ga nekoliko puta pitao, i to namjerno kada sam pisao Ilja Jarac, kažem, da mi reci koliko jaja nosi utpunaljčan. To je prepelica. I on iz rukava kaže 24, ali to jedna vrsta, a druga vrsta ne znam koliko je toliko. A koliko nosi vrana? I on odmah meni kaže iz rukava. Znači, taj je Jarac, u stvari taj je učenik, da? Pa, od njega sam saznao. Ja sam mislio da si to sve, da su ovo tvoji doživljaj, znači tako, izvoli. Nisam ja, postojala su hrabrija deca.